Jesu te zvali da uđeš ovamo? Pa onako, znaš, nisu me baš zvali da su zvali, Aha. ali su me pitali da li želim. Ja sam rekla neke stvari, pa više me nisu zvali. Da. Pa dobro, svako ima svoje. Hvala Danijela, svaka čast. Hvala ljudi, idemo 3 puta gift je na početku, ajmo, tapkamo. Pa šta ti kažem, ja nisam teo i ne želim trenutno ništa. S jednom sam, uživam s njom, lepo mi je s njom i verujem mi da mi nešto nije ni bitno unutra šta, kako i znaš, nešto, neću da pričam toliko neke stvari, pričao sam, ajde, unutra i to. Znam možda na što misliš. Da, znaš, tako da. Meni sad upravo pišu za to u čatu, ali... Pa da, pa to ti kažem. I onda, znaš, te neke stvari, neću ni da pričam i boli me dupe, iskreno. Lepo mi je s Enom, lepo mi je kuće, lepo mi je ovo, tako da ako budem nekad poludio, opet uću. A ja sam toliko luda, te znaš da meni par puta bukvalno bilo u glavi kao, pa dobro, mogla bi još jednom da uđem kao. Pa dobro, znaš šta, zato što fali ti adrenalin, navikne se čovjek na adrenalin, na ljude, na sve te neke stvari i onda kao ajde, kao moglo bi još jedan put, moglo bi ovo, moglo bi ono, a u stvari ne može niko ti kupi slobodu, brate, izađem gde hoću, idem gde hoću, radim šta hoću, spavam dok hoću, brate, niko mi se ne deri, niko mi ne vrišti i onda znaš. Bravo, Danijela, ljudi, 4 ružice. Ajmo, ljudi, to si ti sve upravo. Pa jeste, stvarno, sloboda tebi nema nikakve cene, čoveče. Pa da, ali te vučete adrenalin, znam što hoćeš da kažeš, da u nekim momentima kao, vidi, kao, nešto se dešava unutra, ovo se dešava, ovo je ovako, znaš, napolju sam, ajde, sad mi se trenutno ništa... Dve ružice još treba, nama! Idemo, ljudi, 1-0 za Sofiju, idemo jako. A se čuješ s ovima nekim drugim s kim si se družila sa Sofijom, s ovim nekim tamo? Ne, mi nismo na kraju sa Sofijom nešto ni bili dobri. Pa dobro. Mislim, bili smo okej, ali nismo ni komunicirali toliko i nešto to. Ma da, svako ide kad izađe i na svoju stranu, ako hoćeš iskreno i tu se jedino 2-3, znaš, ja se čujem sa Bakijem, čujem se sa Mateom, čujem se naravno sa Enom, čujem se, znaš, sa tim nekim meni značajnim ljudima koji su bili unutra i sa Acom se nekad čujem, bukvalno taj neki fazon naš. Aca kocka. Da, Aca legenda. Čuje se sa jednom, da. Ja bukvalno samo ovako... Baki rekao da ga nisi pozvao posle elite, ja i Baki se čujemo svaki 3. dan, ajde da kažem, nije svaki dan, a svaki 3. dan pišemo jedan drugom šta ima, kako smo, šta radimo, tako da Baki je baš svaka čast, jer kad se bila u narod pita, baš me branio. Da, pa da, Baki je super, Baki je pozitivac, on brani naš normalce, brate, on je okej. Da. A šta misliš za neki posao, šta si planirala, jesi planirala nešto možda dobro? Reklamama da se bavim, to što smo sa Mađikom unutra hteli da možda uradimo za kao agenciju otvaramo, znaš. Zato što sad mi radimo za jednu agenciju, tek smo krenuli, a hoćemo mi da otvaramo svoju agenciju. Pa super, to je odlično, majke mi, to je... Ajmo, ljudi, zadnje 30 sekundi da poguramo veliki snajp na rukavicu. Da li ste tu? Moonlight, ajdemo rukavicu. Moonlight, tu si. Ljudi, veliki giftovi nam sad trebaju. Pa ja se diskonektovao, ljudi. Ljudi, imamo malu razliku. Svaka čast Danijela, lijepo je ovako. Ljudi... Samo nas ne snajpuju. Ljudi, 1-0 za Sofiji. Idemo na 2-0 za Sofiji, da se gasimo. Zvala me Ena, da me pita da li može na piće. Gluposti neki me zvala. Da li može na piće? Hoćete da idemo na piće? Da, mogu s drugaricom. Pa, dobro, pita šta. Ništa, Sofiji.
svaka čast, šta ti kažem, čujemo se, uživaj, lep provod u Beogradu i Isto nikad... tebe. Skupimo se svi zajedno posle, opet kao na njen rođendan. Dobro smo ekipa. Danas, ko je stavio Ena na stories? Si vidio tamo smo sa čarapima kad bili? A vidio sam, to sam vidio pre neki dan klip, one čarape rode, ludački. Da. Može, ićemo negde, čujemo se, čujem se ja iz marketa, pa se čujemo. Ajde, ćao. Srećno si, čao. Dobila na Sofiji 2:0, hvala svima koji gledate, hvala svima, hvala Enči, hvala Jane Drafts, šta da vam kažem ljudi, jebi ga, kenjala nas brate Sofiji, uzela na pobjede, ali bojena su, šta nam fali. Samo jedna sekunda, moram zapalim jednu cigaru, malo sam se iznervirao sada što sam izgubio 2 za redom.